Dame i gospodo, uslušajte često, molimo vas da obratite pažnju na našu bezbednost demonstraciju. Znači, mijenjamo aerodrom ovdje u Njujorku. Propustili smo našu konekciju. Uskoro će krene boarding za naš let. Dame i gospodo, dobrodošli u Las Vegas. Ćao ljudi, dobrodošli u novi vlog. Danas nam je drugi dan u Las Vegasu. Juče nisam ništa snimila zato što smo bili jako umorni, samo smo otišli nešto da kupimo i bukvalno smo zaspali u 6 sati popodne. Ali zato danas snimam sve redom, krenuli smo da obilazimo. Trenutno se nalazimo ispred hotela Caesars Palace i idemo dalje, obilazimo okolo hotela da vidimo šta se ovdje sve dešava. Želim samo da napomenem da je ceo ovaj put, ne samo Las Vegas, već i celokupna avantura koja je pred nama, nešto što smo Uroš i ja planirali već godinama i o čemu već dugo maštamo. Nekoliko puta smo čak morali i da pomeramo ovo putovanje, međutim sada nam se konačno ostvarilo i vrlo smo uzbuđeni što možemo da ga podelimo sa vama. Caesars Palace je jedan od najekskluzivnijih i najskupljih hotela ovdje u Vegasu. Prepun je hotela i fontana, mada u dosta hotela ovdje ima fontana. I trenutno se nalazimo u delu hotela koji zove The Forum Shops. Kao što vidite, sve ovo oko mene su različite prodavnice ekskluzivnih brendova. Koliko god da je Las Vegas lep i Caesars Palace i svi drugi hoteli koje ćemo u buduće pokazati, ne preporučujem nikome da se kocka. Eto. Evo ljudi, izašli smo iz Caesars Palace-a. Samo ću reći da kao što vidite, unutra moramo svi da nosimo maske, međutim kad izađemo napolje mi ih skinemo. Pogotovo što nema nikoga oko nas, pogledajte. Prazno je i mnogo je vruće, stvarno neizdrživo je biti napolje sa maskama. Ali mi smo vrlo uzbuđeni što smo ovdje, tako da nam ne smeta ni vrđina ni ništa. Ovdje sada hodamo je čuveni Las Vegas Boulevard ili poznati pod imenom Strip. Sa naše leve strane nalazi se Hotel Mirage. Ispred mene su Palazzo i Treasure Island. Kao što ste rekli, za nas smo ostavili Caesars Palace. Zato što nije dozvoljeno snimanje u kazinu. Snio se reo kako. Štetala sam kažem da je mnogo prazno, mnogo praznije od prošlog puta kad sam bila. Prošlog puta kad sam bila, bukvalno je svako sedište bilo popunjeno, ono, svaka mašina, svaki, ne znam šta sa tebu ima, neki blackjack, poker, nešto, sve je bilo puno. Ovo sada, iako ima ljudi, nije potpuno prazno, ali u poređenju s onim kako Vegas obično izgleda, ovo je, ono, bruka kako nema nikoga. Sad idemo u pravcu tamo, on nam piše food court, nadam se da ćemo uspjeti da nađemo nešto da jedemo, pošto je 1:20, već smo mnogo gladni. Uroš je otišao do grada da završava nešto, neke obaveze. Ja sam ovdje ostala sama, čekam da dođe majster za klimu, to jest neki maintenance ovdje za sobu, zato što nam klima ova zaranda kao nenormalna. Najvjerojatnije ću da odim sada na bazen ili nešto i onda vam se javljamo odande i snimam vam kako se izgleda. Muzika.
E ljudi, evo da vam se javim, izašli smo malo, sad je znači 10 do 8 uveče, da malo je popustila vrućina i onda nam je malo lakše da izađemo ovako malo kasnije. Čula po nekoj preporuci sa jednog YouTube kanala, zove se Ocean Grills. Nalazi se u Miracle Mile Shops pored hotela Planet Hollywood, koji je nažalost zbog ove situacije zatvoren. Međutim, ovde par restorana ipak radi. Što se tiče situacije nošenja maske u restoranima, dok poručujete kada sedate morate da nosite masku, kada komunicirate sa bilo kim od konobara morate nosite masku, ali kada jedete naravno možete da je skinete. Evo i što sam poručila, neka salata sa lososom, poruši jedan neku pastu. E, ljudi, evo sam da vam se javim, mi smo sad ušli u hotelsku sobu. Hoću samo da vam ispričam malo kako je ovde situacija, šta se dešava. Užasno je prljavo, znači ne znam da su sada smanjili, nema neke logike, ali možda su smanjili gradsku čistoću zbog korone, stvarno ne znam, ne pamtim da je bilo ovoliko baš prljavo prošli put kad sam bila. U svakom slučaju, subota je, grad je prepun i nisam se baš osjećala prijatno da snimam toliko napolju i da držim ovu kameru. Nekako i ja i Uroš onako i ovako privlačimo malo previše pažnje zato što štrčimo ovde, bukvalno smo viši od svih i onda sve čak i da ne nosim celokupnu opremu za snimanje sa sobom, obrni okreni i privlačimo pažnju i to nije baš dobro ovde, onako ima svakojakih faca, bukvalno Uroš se zeza kao da se nalazimo u Gotham City-u i nije daleko od istine, onako svi ti deluju sumnjivo, stalno se okrećemo iza sebe, ono moraš da paziš torbu, još ja imam ranac na leđima, onako se ne osjećam baš prijatno i svaki čas se okrećem iza sebe, proveravam da me neko prati, da li neko pokušava nešto da mi uzme, zato što bukvalno baš je malo creepy i još je prepun grad i još smo pritom u jednom trenutku upali u Black Lives Matter demonstracije, nije baš prijatno, zato sam minimizirala snimanje večeras, ali eto, uspela sam par nekih detalja koji su najatraktivniji da vam snimim, ne znam baš koliko sam uspela da vam dočaram čitavu atmosferu, ali da, zato što je vikend, povećala se jako gužva. You wanna ride on my wave, just because it's fun. You wanna be in my space, too close to the sun. Don't seem to care if it's safe. Well, that makes two of us. I'm so insane, so insane, and you like it. Ovo dole je Merlinova koliba, zato što smo u Excaliburu, sve je tematski urađeno, tako da je ovo dole kućica čarobnjaka Merlina. E, ovo je hotel Luxor, samo ne možemo da dođemo ispred Sfinge, mi se mora se izađe na put. U svakom slučaju, on je određen u stilu Egipta, tako da imamo ovde Sfingu i ceo hotel je u obliku piramide, znači ovo je hotel. Sada u restoran koji se zove Tom's Urban, tamo ćemo nešto da večeramo. Gde ste ljudi?
Evo, ja sam konačno htjela da se malo ispričamo, da vam odgovorim na neka pitanja koje sam mi postavili iz prethodnog videa, zato što vas zanima mnogo stvari o našem putu, kako smo ovdje, zašto smo ovdje, koliko dugo ćemo da ostanemo, a prosto je nemoguće dok radim nešto, dok hodam uspud, da vam još i objašnjavam sve te neke stvari, tako da sam odlučila lepo da sednem ovdje u hotelskoj sobi i onda da vam sve to lepo ispričam. Prvo hoću da vam se zahvalim na toliko puno pregleda, toliko puno lajkova, toliko puno divnih komentara ispod prethodnog videa, zaista to cenim. Nemojte da se brinete, zaista smo bezbedni, zaista se čuvamo, nosimo zaštitne maske, rukavice i nismo osjećali kao da smo u nekoj opasnosti od korone, ako tako mogu da se izrazim, dok smo putovali. Da, prvi put smo iskusili da nam je neko merio temperaturu kad smo se prebacili u New York hotel. Pre nego što smo se ošte čekirali, stajala je jedna devojka koja je imala onaj... koja je imala onaj toplomer i svima je merila temperaturu, koja ima površinu temperaturu, vraćala ih nazad. Znači, ljudi koji imaju temperaturu ne mogu ni da se čekiraju u neke hotele. To nisu radili u prethodnom hotelu, ali očigledno ljudi koji imaju bilo kakve simptome i nešto, prosto nisu, ne viđamo ih. Ne znam, možda sam ja naivna što tako mislim, ali zaista ono, svuda su obezbeđeni oni gelovi za suvo pranje ruku u malo boljim hotelima, također imaju i čitave kao kiosci, postavljeni su dodatni lavaboji za pranje ruku po kazinima, znači svuda, na sve strane se nalaze. Razlog zbog kojeg smo došli ovde ima neke veze sa Uroševim poslom, tako da ne bih o tome da pričam, zato što ukoliko ste možda primetili, Uroš niti voli da se snima, niti voli da se eksponira, zaista želim da poštujem njegovu privatnost i neću da pričam o tim stvarima ovde. Ostajemo ovde nekoliko mjeseci, znači bukvalno nismo kupili povratnu kartu, nemamo kartu za nazad, znači na neodređeno vreme smo ovde. Nismo se ovde preselili za stalno, barem ne za sada, to zavisi od mnogo faktora, tako da ćemo još uvek da vidimo šta će biti sa nekom daljom budućnošću, ali u nekoj doglednoj budućnosti ćemo biti ovde. Pomenula sam par navrata dok sam snimala ovako usput kako je dosta stvari zatvoreno, ne radi mnogo restorana, prodavnica, neki hoteli su zatvoreni, nema eventova, ne održavaju se nikakvi koncerti i slično, ali nema veze, ovo i onako nije highlight našeg puta. Sutra odlazimo odavde, kao što sam rekla, ovdje smo samo par dana i sutra produžavamo dalje, tako da ćete u narednom vlogu saznati gde mi to putujemo sljedeće. Ja ću ovaj vlog da završim ovdje, tako da hvala vam puno što ste ga odgledali do kraja. Ne zaboravite da ga lajkujete, da subscribe-ete na moj kanal kako biste saznali za sve naše buduće avanture. Ljubim vas puno i vidimo se u nekom od sljedećih videa. Mua! Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Hey now, honey, I've been driving around in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright, gonna be alright. Got no money, but I'll work it out with my charm. Having a good time, ain't doing no harm. It's gonna be alright, gonna be alright. Hey now, honey, I've been driving around.